Ako zatraši da se obučeš, klamiš, nemoj se. Sva što ima, stvarno. Sva film zove ono, animiran. Jo, kako se zove nešto? Srkuj se, srkuj se. Ali onako mi je lično, znači koni, znaš, koni pis, znaš, nekako sam je u kofuzon, pa ja. Ja mislim da je ono više neki pop. Ali ono kažem izgleda, rock, rock bitches. Znaš što je izgleda? Ne, strašno. Ja, meni u sadnje vrijeme, rock bitch, nije rock bitches. Ja isto ovako sam više, ono, prije, ali kako sad sam onaj, udata, pa ono ne mogu, znaš, baš. Pogledaj. Meni je žest onaj, na YouTube heavy metal part. Ja da vi mjuz. Čega? Heavy metal part. Čula. Tri pravi part.